Milica Pavlović progovorila o greškama, zbog kojih se kaje. Milica Pavlović je jedna od najpopularnijih pevačica na našoj muzičkoj sceni, iako privatan život čuva samo za sebe, a nedavno se oprobala i kao glumica u seriji Pevačica. Premda je veoma uspešna i samouverena na sceni, pevačica je priznala da nije oduvek bilo tako, te da je kao i svi, pravila greške zbog kojih se i danas kaje, kad se samo setim tih momenata. Obučeš neke helanke u školu, pa gledaš, da li se nešto ocrtava, pa ono doba kad su se nosile one plitke farke, nismo znali koliko je to štetno, koliko to ostavlja rezove na stomaku kad ih nosiš par godina. Volela bih da mi je neko rekao da ne koristim od 8. razreda i ceo taj period srednje škole tečni puder. Da mi je ova pamet bila, nikada u životu ga ne bih stavila na lice, jer to zaista u tom momentu nije bilo potrebno, rekla je Milica. Za najnovije vesti sa estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.